да, вот здесь тоже туда, где мы идем. Nee, maar gaan we vanavond. Dat is. Nee, het is wel lekker, snap. Nee, dat is wel lekker. Net als met je nou raden. But all depends. I know if it's for dance. They look at me. This is really funny. Who's less honest? Čekaj, ja sam muzičko, to je ko. Da, youtuberi, i danas ćemo vam pokazati naš snimak. I znaš kada je to?
da vidimo. Adesso mai. Cioè che te? Voglio l'assistente, George. Ona mene pita, ja tu sad izbacam dubra, kaže, može, jer je kod ovo se nešto zaglavilo, ja sam uzela, pa sam išla, da li kaže, ja ću sasno da sredim. A jutro sam pola sedam, ja kad sam izašla, sedam, kada mi izvajem, evo je. Ja u kese posle to i to zavežem, viš ti koliko ja ću mesto, zavežem kese s njim stvarima sam uvijek. Znači, katastrofa, znači, viš ti ljudi rađu, dajte mi. A ovo ne, zašto su, ne znaš što su ba... Da, pokušu se, pokušu se. E, odo, zovem te kad ovaj bude stigu samo od lista da probam da je... Ja sam kući, ne ide, da je nigde, znači tu sam, zove me da ne cimaš da je ubacimo. Ajde, Bali, ajde! Da je ubacimo i da je smesko. Izvini, to je ubada. Na komši ne Pa tu tiša. Ja mnogo se smejem na komšini kad smo videli. Pa da vidim kako smo gledali. You take me over. I'm take me over. Posle. What the? No.
No, Rida. Пусти Мишу. Пусти Миша. Пусти Миша. Venturian. This is Venturian. Then I'm on this. Then I'm on this. Then I'm on this.